Dete je poplavilo i nije moglo da dođe do daha. Mislili smo da će se ugušiti. Tim rečima jedna majka opisala simptome velikog kašlja kod svoje bebe. Zbog čega se ova bolest vratila i kako da je prepoznamo, kome preti najveća opasnost, da li ostavlja posledice, naša gošća ovog jutra je načelnica Dečije klinike Kliničkog bolničkog centra Dragiša Mišović, doktorka Olivera Ostojić. Doktorka, dobro jutro i hvala vam mnogo što ste naše gošće. Dobro jutro, hvala vam. Kao što sam eto rekao i u najavi, jedna majka nam se obratila, kaže da njena ćerka koja je još beba dobila veliki kašalj, iako još nije bilo vreme za vakcinaciju, tako je rekla. Pa nam kažite, na koji način može da se prenese? Da li možda neko dete starije, možda koje ima, koje nema neke simptome, a može da bude prenosilac, ili na koje načine sve može da se dobije? Pa evo, pertusis ili veliki kašalj je nažalost ponovo među nama, što nije baš dopustivo jer postoji vakcina koja apsolutno štiti od te bolesti, koja nije naivna i može da ima neke komplikacije i ozbiljnije, pogotovo u tom malom uzrastu novorođene bebe i bebe do početka vakcinacije. Znači, najugroženija su ona deca najmlađa od rođenja do nekog šestog meseca dok se ne postigne potpuna vakcinacija. Vakcinacija počinje u drugom mesecu i odigrava se taj prvi deo u tri faze, drugi, četvrti, šesti mesec. Znači, do šestog meseca dok ne postigne potpune vakcinacije, to su deca ugrožena od pertusisa. A kako se prenosi? Pa visoko kontagiozna bolest respiratornim putem se prenosi i naravno među nevakcinisanima jako brzo može da se prenese. Sada ta vakcina protiv pertusisa, koja je u okviru ove petovalentne ili šestovalentne vakcine koju naša mala deca dobijaju, ona nema onaj trajni imunitet. Ove acelularne vakcine koje se daju od 2015. godine kod nas imaju imunitet 5 do 7 godina. Znači, mi već kod predškolskog, školskog deteta treba da damo tu booster dozu vakcine da bi postigli, da bi dodali imunitet. A sad ima i preporuka i da deca od na kraju osnovne škole do 18. godine dobiju još jednu dozu da bi se taj imunitet, da kažem, održavao. Najčešći prenosioci jesu ta starija deca, ti adolescenti i stariji koji imaju oslabljen imunitet, ako imaju blažu kliničku sliku pertusisa. Znači, nemaju taj kašalj kao što ova pomenuta beba ima sa zacenjivanjem, sa plavljanjem, nego imaju kašalj koji nekad se i ne prepoznaje kao pertusis, nego kao nekakva virusna infekcija praćena produženim kašljem. Da li su deca, eto rekli ste, od 5. do 7. godine preporuka je još jedna booster doza, da li je ona obaveza ili je preporuka sama? Pa preporuka i dalje kao četvorovalentna, preporuka pedijatara, savet roditelja, a inače nije u tom obaveznom kalendaru vakcinacije kao što su ove prethodne. Ove prethodne. Koji su sve još simptomi velikog kašlja? Kako neko možda može da prepozna ili da posumnja na to? I evo ova gospođa koja nam se i obratila kaže da lekari nisu mogli odmah da daju diagnozu, da nisu odmah ustanovili, da je bilo nešto teže ustanoviti to. Tačnije da nisu pomislili odmah na to. Pa počinje kao i svaka respiratorna virusna infekcija. Traje, recimo, taj prvi stadijum, traje 7 do 10 dana, kao svaka respiratorna infekcija sa kašljucanjem, sa retko povišenom temperaturom, sa curenjem nosa, znate, to je netipično potpuno, i to traje 7 do 10 dana, onda dolazi ona najružnija faza, faza zacenjivanja, koja može da traje i 2 do 3 meseca, zato se ovaj pertusis zove bolest 100 dana, znači kašalj može da traje 3 meseca. Ta faza zacenjivanja i ta druga faza bolesti je zaista najdramatičnija, pogotovo za malu decu, gde tu mala deca su u fazama, u onim napadima koji traju kratko, do duše minut do dva, ali tu ostaju bez vazduha, plave. Onda ta deca su umorna, bleda, iscrpljena od tih dugotrajnih kašljeva i može da dođe i do komplikacija kod dece. Znači, i do upale pluća, i do koje kakvih pojava hernije, pojava prolapsa rektuma, sve to od tih stravičnih napora pri kašljanju, i onda to traje, znači, negde 6 do 8 nedelja i onda dolazi ta neka faza stabilizacije gde se kašalj proređuje, gde nema više takvog zacenjivanja i traje još 10 dana. Znači, sve ukupno može biti i 100 dana. Kažite nam, rekli ste malo pre da jedno od simptoma jeste dobro, dete ne može da diše, to je veoma ozbiljan simptom. Pa kažem, to je fazi zacenjivanja, ne može, gubi vazduh. Takođe i postane plavo, pa hajde prvo od toga. Kada kažemo postane plavo, svima nam je u glavi
postane potpuno modro. Koje je to doza boje, ajde, koja je to nijansa u kojoj dozi da jedno dete postane plavo? Kako da znamo da je to, da nije nešto drugo možda? Pa prvo što kratko traje, to kažem, svi ti napadi kašlja traju minut do dva, ostaje bez vazduha, ali ne potpuno, naravno bez vazduha, bude onako iskolačenih očiju, crveno, modrikasto, već svi to, svi roditelji znaju kako izgleda dete kad se ili zagrcne ili ima neki napad tog suvog kašlja gde ne može ništa da iskašlje, a kašlje sve vreme. Jel se dešava da ostane bez vazduha potpuno ili u toj meri da bude teško prosto detetu da diše? Pa ne, tu će već biti u bolnici ako su takve vrste napada i takva klinička slika pertusisa. Tako mala deca se najčešće i prime u bolnicu radi praćenja. Retko dolazi do komplikacija nekih ozbiljnijih, do mehaničke ventilacije, retko zaista dođe. Što može, opisuje se i to da dolazi i do takvih pneumotoraks, emfizema, pluća, od tog silnog napora. Kakva je situacija u bolnici sada? Da li ima hospitalizovana deca zbog ovoga? Mi smo u poslednjih par meseci, to je interesantno, da respiratorna bolest prenosi se u toku leta i u ranim jesenjim mesecima. Imali smo par pacijenata koji su imali pertusis, nisu bile ozbiljne kliničke slike. Lečeni su zbog svog uzrasta, kažem, to je najraniji uzrast deteta. Leči se dosta uspešno kad se prepozna u prvoj fazi bolesti, ako se daju ti antibiotici, makrolidi, dosta uspešno se leči, 7 do 10 dana i bolest bude sanirana i u neku ruku kontrolisana. Ima tu još dodatnih inhalatornih terapija, eventualno kiseoničnu terapiju, kažem, zavisi od stepena ozbiljnosti bolesti. Pomenuli ste neke od posledice. Šta je to što još može da ostavi kao posledicu? Da li i nakon samog lečenja i neko se oporavi, nakon toga može dete da ima neku drugu posledicu? Pa znate šta, sad sa ovim standardima i sa ovim protokolima lečenja ne bi trebalo da bude nekih kasnih komplikacija. Ako se, kažem, pertusis prepozna na vreme i krene sa lečenjem na vreme, dosta se uspešno to da izlečiti i iskontrolisati. Samo što ono što moramo da naglasimo, da je šteta da uopšte neko dobije pertusis sada kada postoji vakcina koja 100% štiti od te bolesti. Kada smo kod vakcine, dešava se da prosto beba bude prehlađena ili možda ima neku temperaturu i zbog toga ne može da primi neku dozu vakcine, tako nam lekari barem kažu. Ukoliko pre nego što je primilo vakcinaciju, neko dete zbog toga, iz tih razloga nije prosto dobilo vakcinu, šta se radi u tim trenucima? Koliko se to odlaže, da li dok se potpuno ne izleči, da li postoji neki period, šta prosto da znaju roditelji, šta se radi u tim situacijama? Pa samo taj deo bolesti, što bi se reklo, kada prođe i sa izvesnim periodom oporavka od nekoliko dana, nedelju, dve dana i nastavlja se normalno vakcinacija tamo gde smo stali. Znači, nema ponavljanja i od početka, nego tamo gde smo stali, ako smo stali na prvoj ili drugoj dozi, idemo na treću, samo sa malim zakašnjenjem. A da li može da u toj situaciji ostavi neke posledice možda? Da li samo dete može da zbog toga ispašta, eto tako ću reći, zato što ipak nije na vreme primilo vakcinaciju ili to apsolutno nema nikakve veze? Nema veze. Nema veze. Nastavljamo vakcinu, neće niko ispaštati ako je završimo do kraja. Jel se dešava da neko dete koje je vakcinisano posle dobije veliki kašalj? Pa to se dešava, znači to sam već rekla, zato što nije trajni imunitet, traje 5 do 7 godina. Ranije kad je bila ta celularna vakcina do 2015. nešto je bio duži imunitet i 10 godina. Znači imamo te neke rupe gde može da dođe, a i odrasli naravno mogu da dobiju veliki kašalj. Sad je tendencija, neka i priča se mnogo o tome i u svetu i kod nas, da trudnice bi trebalo u drugom i trećem trimestru da se vakcinišu protiv velikog kašlja i time bi bebe, novorođene bebe, već dobili neki nivo antitela koji bi se preneo placentom u krvotok deteta i tu bi ta deca do drugog meseca života mogla biti zaštićena od velikog kašlja. To su ona deca koja su nam u stvari i najvulnerabilnija i najpodložnija pertusisu jer nije započeta još uvek vakcinacija. Jel se radi u praksi to? Koliko često? Sada ne, ali postoje tendencije da se i trudnicama to savjetuje. E sad, ukoliko neko dete nije dobilo tu booster dozu od 5 do 7 godina, rekli ste da je to neki period, da li postoje
postoji bojazan da možda i zbog nekih drugih oboljenja, nekih drugih dijagnoza nastanu neke posledice. Pa naravno, sva deca koje imaju neke respiratorna hronična oboljenja, veliki kašalj može samo da ih pogorša ili da napravi neke veće komplikacije. Tako da su uvek ugroženija ta deca sa hroničnim, pogotovo respiratornim bolestima tipa, ne znam, cistične fibroze, astme, nekih ozbiljnijih oboljenja pluća. Ne mogu da se i ne osvrnem na situaciju sa koronom. Kakva je situacija kada su deca u pitanju? Vidimo da su brojke nešto veće u ovih prethodnih desetak dana, dve nedelje u odnosu na pre mesec, dva dana. Doduše, lekari kažu da nema potrebe za panikom, da je sve to sada u vidu nekog sezonskog virusa. Da. A kakva je situacija što se tiče dece? Slažem se sa ostalim lekarima da je sad to sve apsolutno pod kontrolom. Sporadično se javljaju deca koja su pozitivna na COVID u našu bolnicu, ali to su zaista deca koje imaju blage respiratorne simptome. Prosto ne može se ni izdiferencirati bez testa da li je to korona ili ne. I imali smo par dece koja su bila hospitalizovana, ali isto mali od mesec, dva dana, koji su hospitalizovani ne zbog ozbiljnosti bolesti, nego zbog svog uzrasta. Recimo da su imali povišenu temperaturu, znake respiratorne infekcije i proveli kod nas par dana kako bi inače bili i u uslovima da nisu COVID pozitivni zbog uzrasta i zbog tih nekih simptoma zbog kojih je potrebna kontinuirana terapija od par dana. A koliko često se i pomisli na COVID, pošto prosto sezona i redovnih virusa, hajde tako da ih nazovem, da se izrazim laički, koliko često se pomisli je možda je korona, hajde da testiram, koliko se često i testiraju uopšte deca? Pa sada već kako dobijamo informacije da ima korone u okolini, onda počinjemo malo češće da testiramo u odnosu na ovih prethodnih nekoliko meseci gde smo malo zaboravili na to. I nemamo neki procenat, iako testiramo, nemamo neki procenat, nekoliko procenata, možda do 10% testirani kod nas je pozitivno. A kako pomislimo? Pa obično sad tu nema neke diferencijalne dijagnostike, nego ili su mama, tata ili neko je pozitivan na COVID slučajno otkriveno, pa onda i ako testiramo decu, oni su pozitivni. Ali kažem, to sad stvarno u ovom trenutku zaista ne predstavlja neku opasnost, baš što se tiče dečije populacije. I što se tiče dece, eto, na neki način nova sezona, to jest nova deca su krenula u vrtić i završeni su letnji raspusti i deca koji su bili na odmoru ili negde ponovo su krenula u vrtić. Da li se to oseti sada? Da li imate više pacijenata? Da li je već krenuo novi talas tih virusa i prosto? Tradicionalno da. Tradicionalno oktobar je mesec kada ima najviše respiratornih virusa i to više nikog, ja mislim, ne plaši ni roditelje ni nas, jer smo navikli da je oktobar krenuo sa slinavljenjem, sa curenjem noseva, sa kašljanjem i to će trajati jedno mesec, dva. I onda ćemo verovatno da se naviknemo na to polako. I da se vrati sve u normalu. Tako je. Doktorka, mnogo vam hvala što ste danas bili naša gošća i verujem da smo to bar objasnili i pomogli, nekako smirili naše gledalce. Pojasnili. Pojasnili svakako. Hvala vam. Hvala. Mnogo.